Mislim da je bilo užasno vreme, podsjetit ću vas na vreme vladavine Dragana Đilasa i Bojana Pajtića, koji su vladali sa 6-10% javne podrške u Vojvodini i Beogradu, ne želeći da odu sa vlasti, nije ih interesovala legitimnost. Mene legitimnost interesuje. Mi imamo legalitet, uveren sam da imamo i legitimitet. Ali ako neko sumnja u tu vrstu legitimiteta i kaže narod ne želi vas, želi nas, želi nas iz bivšeg režima jer mu je bilo mnogo dobro u to vreme ili mnogo bolje, nema problema, ja sam uvek spreman da to proverimo. Dakle, tako da to pitanje legitimnosti je, čini mi se, uvek jedno od ključnih pitanja i nikada ne bih želeo da sedim u nekoj fotelji i da budem velika vlast, a da za to nemate podršku većine naroda. Nikada neće za vas biti svi, to nije normalno, to ne postoji u demokratskim društvima, ali ako nemate podršku većine, onda tu ne treba ni da budete. I nema tu velike filozofije. A mnogo je naravno faktora koji o tome odlučuju, ključni su oni koji se tiču države i uvek ću se rukovoditi državnim i nacionalnim, a ne partijskim razlozima. Da je do partije još pre 15 dana bih izbore raspisao.